Ako mislite da u koalicionim partnerima imate prijatelje, nemate. U to sam se uverio u prethodnih nekoliko dana. I za to imam i dokaze. Sve vam isto misle i sve nam isto žele kao i ovi koji hoće naše glave. Ali ne naše političke glave, već fizičke. Valjda misle da smo ih se mnogo uplašili. Na njihovu žalost preživeo sam 5. oktobar. Preživeo sam na ulici. Gde je Nebojša? Gde je Stefanović, je li ovde? Evo je tamo. On je bio sa mnom na ulici tada. Pa navalio na Srnu, hoće neki da me bije, pa hoće drugo, pa ovako, pa onako. Dakle, Nebojša Stefanović je ostvarivao neovlašćeni uvid u sadržaj telefonske komunikacije predsednika i članova njegove porodice. Dakle, da, vidim kako me gledate. Čitao je transkripte njegovih razgovora. Mimo predsednikovog znanja, njemu iza leđa. Nije preduzeo kontraobaveštenu zaštitu predsednika, nijednu meru iz svoje nadležnosti, niti je obavestio BIA da BIA može da preduzme mere iz svoje nadležnosti za kontraobaveštenu zaštitu predsednika. I što je još najzanimljivije od svega, te mere, pošto to se nije, znate, desilo jednom, dva po, tri po, to se desilo 658 puta. 1572 razgovora su samo dokumentovane. A ko zna koliko je bilo? Ko zna koliko je bilo? To će... Ko zna šta će tu sve da se ustanovi? Gde ne bojiš? Gde je Stefanović, je li ovde? Evo je tamo. On je bio sa mnom na ulici tada. Pa navalio na Srnu, hoće neki da me bije, pa hoće drugo, pa ovako, pa onako. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, ne, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla.